Znam da smo video počeli sa burgerom, ali on nije poenta ovog dana. Prvo moram malo da se vratim unazad, tačnije 5 godina ranije. Mi mali ljudi pijemo iz male čaše. Otkrio sam jednog youtubera, Davida Dobrića. Vi ga verovatno znate kao oblaka koji deli kola i radi ludačke stvari. A ja sam počeo baš davno ga gledam kada bukvalno ništa spektakularno nije radio, osim što se spradao sa drugarima. I mogu vam reći da je on jedna od većih inspiracija za početak moje karijere. Mnogo je uticao to kako sa njegovim idejama, tako i sa stilom montaže. Tako da ono, veliki sam fan. To je bilo 5 godina ranije, a sada se vraćam u sadašnjost. Gde smo Goce i ja u Parizu. I pogodite koji još. Da, David i njegova ekipa. Dobili smo brdo poruka od vas da pokušamo da ih lovimo po Parizu, što je meni iskreno glupo, pa sam zato zasedno pola sata i smislio poruku i onda sam svakome tako poslao po jednu poruku. Potrudio se da bude dobra poruka i da njima izađem u susret maksimalno. I... Dario, pusti, ajde čujemo zajedno. Ako je neka automatska poruka, plakat ću. Yo, dude, Jonah and I actually want to do a TikTok, so we may need your professional camera skills, but I'll let you know. I'll let you know when we do it, probably tomorrow if you're available. Let me know the time if you are. Pa, sutra, brate, samo to radim, neću ništa drugo da radim, možda? Nije mi dobro, brate. O, ti se za crvenate, ti dobro? Nije mi dobro, brate. Šti ja dede gledam, brate, ono, 8 godina, brate. What's your number? What's your phone number? Prvo vlade, ti ima crveno! Ajde, molim te, reci jes, molim te. Ja ne verujem, brate, što se dešava. Ti si tako crven skroz, znači skroz. Priđi mi, brate. Hlad, neko naša čudna. Ej, hlad u životu nije bio čudniji. Jeco, sutra snijamo s David Dobrikom, oh my god! Mami! Ne, to je Bokan, mora se. Bokan mi poslao mi Goca. Odgovori mi, Davor. Molim, šta se dešava, ja ne mogu da verujem. Da ti nisam danas napisao formu. Ne bi ni poslao. Nema na čemu. Ja mi tamo sutra imam se zbavljam krenom pričati engleski, neće to će biti cringe, ne vidim. Aj, joj, molim vas, vešpajte večeras neko. Oćemo. Ja sam u šoku. Ja sam crvena, sam imam šminku pa se ne vidim. Ja ne znam šta će, ja sutra neće mi dobro. Ti inače ne znaš da pričaš engleski, onda ću ja mora da pričam, onda ja ću biti, da znaš, glavni je tu da pričam, ja ne znam. To zadnji put sam onako bio nervozan kad sam upoznao Jasištena. Ja sad drugar sa njim i čujemo se ono s vremena vreme. Ako vam bude tako bilo kako je bilo sa njim, bit će dobro. Međutim, ja s Jasištenom prvi put kad sam ga upoznao, sam toliko bio cringe, koliko sam bio paralizovan, nisam mogao pričati, nisam znao ništa o mogu vremena. Odlučili smo da sljedeći dan ne primimo velike planove, da uvijek budemo fleksibilni i u slučaju da nas pozovu, možemo odmah da krenemo ka njima. Ko stavlja biber, brate, u ovo? What's pika, što je problem? Neće pika. I danas će možda biti najčudniji dan u našem životu. Možda. Kapije. Da. To je triumfalna kapija. Baš je. Koji ti se sada vam je na građevina iz Pariza? Eiffel toran, dalje. Dario, upravo, namešta kosu gijela me, nije stigao da namešta kući. Pa će bude lep za Davida. Bro, ne vrti se sve oko Davida. Pa će baš lep za mene. Ja i Goci imamo debatu da je Eiffel toran zarađe od juče. Što smo mi došli opet ovdje? Da igramo stoni tenis. Jedva čekam da te pobedi mi u Parizu. Koji ti si te puta pobedi u Srbiji? Ti mene? Da. Nijedno. Da. Bukvalno smo kupili nove rekete samo da bi igrali ovdje. Tako unikatno iskustvo.
vam kameru. Poslušaj. Zašto gađam? Direktno gađam kameru. Da, šta, jedan pojem ja da prvi put pojedem gocu u životu. Ne. Ah. Pobedio. Možda sam pobedio, ali me zato goca razvalila. Za sad ovo mi je najbolji trenutak u Parizu. Brate, igramo iz 10 mjeseci, došli da će mi ovo biti najbolji trenutak. Šta se dešava, wow, Goca? Wow, ne znam, brate, jako uvijek gledao ovo tu. Jel te posjećao na nekoga? Hvala mi, brate. Hvala mi, Kerovi, jao. Ovo je gužva subotom, a? Ovo nisam u životu doživjela, brad. Mislim, ovako sam očekivala, ali tako nije bilo prvi drugi dan. Kako je bilo? Ukupno 31 euro. Ovo je najskuplji do sada, bar je najbolji. A nismo uzeli naš kao dva menija, nego smo uzeli kupon. Samo burgere. Samo burgere. Burgere, jedan sok i jedne kropelice. Od svega, da ne najbolje. Dobri sva. Najbolji burgeri ikada koje sam probao. Nijem ga verujem. Finalni utisci za Five Guys. Ajoj, znači... Je prvi na listi? Prvi na listi, to ono daleko od svih. I od dinera i od nekog, pa daleko, brate. Znači, ovo bi jela svaki dan, cijel dan. Ali toliko je bolje. Znači, on nisam kao ono da je malo bolje, pa kao ti se razmišljaš, nego je toliko bolje, brate. Burgeri su najbolji. Krompir nije najbolji, ali je na vrhu. Sok je refill, znači top. Jedino cena, brate, je baš skupo. Da, jes. Skupo je. Nije baš skupo. Ali dosta skupo, kupiti, ali, brate, ono, ako malo razmišljaš ako je kupiš. Da, da. Za sada ćemo staviti na prvo mjesto Five Guys. Ovaj metro ima 4 sprata i tu su se gocija izgubili svojim nazivima, brate. Ima još! A, brate. Čovje metri ima 5 sprata u zemlju. To je to, a? Da. Še gledam, zašto tako velik red za lift? Nema smisla. Brate, ima smisla. Baš ima smisla. Gužo, brate. Brate. Ja više ne znam koje pojene snimamo, evo je to kafiće, brate. Baš je French, baš je Paris, brate. Razmišljao sam, brate. A, brate, sam uzem skinem neke snimke Pariza i onda ubacim. Dobro. Ali neko mislim da je viš cool ako smo mi snimili. Da, jest, jest. A ti snimaš, vidim te, znači, na 2 sata si nasnimao sam. Si ti ne ti, si pa bon, si ti ovi da ble.
mieux de tous les espadons. Oh oh oh, oh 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 oh. Svaki dan koji provedemo ovdje je brutalan, jako lijepo. Kad ti kažem ne, bolje nego što sam ja zamišljala, onda znaš kako je. Džubre jedno, svuda ga ima. Šta sam učio od francuskih riječi do sada? Merci. Hej ljudi, čao, evo, Goci Dario, par dana ranik. Kasnije. Vlog squad i cijela ekipa otišli su dalje, sad su u Beču, ja mislim. Da. Tako da, eto, ništa se nije desilo toga, to je to što tiče da je dobrika njegove ekipe. Ilija nam se nije javljao. Ali eto, naš, opet nam je bilo zanimljivo iskustvo. I prošli smo kroz taj neki ceo proces da smo ono freak outovali kao oh my god, možemo da ih upoznamo. I zacrtali smo sebi, Goce i ja, jednu ideju, jednu želju. Da eto, jednog dana uspemo i internacionalno i da snimimo kolab sa njima. Tako da eto, nice. Nešto dobro je, kao, kako se kaže, nastalo od ovoga. Da. Ćao, vidimo se u sutrašnjem klipu o Parizu. Ćao. Laku noć.